Hawaii. Oh, nice. Yep, for work. Šta radimo ovde, a pričat ćemo o tom uskoro. Ja sad želim da odem da uzmem kafu, sam budan od 4.45, a po mom vremenu sad je 3 popodne, tako da vreme bi bilo bar jedna kafa da se popije. Gde smo? Hawaii, ostalo Maui, otkud ovde, danas je sreda, ja u petak, subotu, nedelju radim 3 eventa, 3 vinska događaja ovde, o tome ću pričati nešto više. Danas je plan da kupim auto, odem u hotel, malo da istražimo, pa eto, razmišljao sam da možda dok sam ovde napravim ili jedan vlog ili možda više vloga, zavisi koliko imamo slobodno vremena i šta se budem uspio da nađem. Volio bih da istražim ostrvo, prvi put sam ovde, sad mi je bukvalno bio ceo život, dođem i ja. Uspeo sam napokon da dođem, pa makar i poslovno. Čekam torbu da izađe, posle ga imamo pokupim auto. Prvi put sam rentirao auto preko neke firme Enterprise, u njime nešto što se zove Fastlane. Bukvalno, kako su mi napisali na website-u, to nisam prekoristio, ali stoje parkirana vozila sa ključevima unutra, gdje ti samo dođeš i izabereš. Tako da, evo torba izlazi, kupimo torbu pa idemo da biramo auto. E, kako stvari funkcionišu, znači vi preskočite red i dođete ovdje gdje piše Emerald Club Aero i bilo koji auto od ovih koji je pod Emerald Club, etiketom može da se uzme. Ovo ima crveni znak, ovo ima i crne felne. To nam izgleda jedin izbor. Chrysler 300 CT's. S ovim se rolamo narednih 5 dana. Znački CS. Ozbiljna priča. Išao sam da proverim, može se uzme onaj Cadillac CTS onda, ali ne može. Ono je za drugi klub. Ono je za Premier Selection, nemam pojma šta to znači, ali ovaj, i ovo nije loše. Sviđa mi se interijer, je solidan, nisam vozio Amerikanca još od Vegasa. Da vidimo, V8-ica, lepo što čuje. Fino izgledaju ovi cajgeri, fino to ide. Ništa, bar imamo nešto zanimljivo, da snimamo, slikamo i da imam prevoz ovde ovaj, po ostrvu. Da iskoristimo slobodno vreme na što bolji način. Možda se snimi neki auto, ovaj auto, neki vlog sa ovim autom, ako mi bude bio zanimljiv. Ako ne, samo ćemo gurnemo s neke litice u okijan i teraj. Ovaj, ništa ljudi, to je to. Sada nađemo put do hotela, pa nastavljamo vlog. E pa ljudi, evo izašli smo sa aerodroma.
Šokirao sam se, jedno su mi dali ovo grlicu. Nerealno lepo. Patilo. Terasica je jako cool, jeva čekam kafu da popijem posle, samo da se malo odmorim, sednem, spružim i pogled. Ima dana kada mrzim svoj posao, ima dana kada sam zahvalan za sve. Danas je ovo drugo, kada sam zahvalan za sve. Ovo ne skidam od teda. meni je san, možda sam to već rekao, san od uvek bio da dođem na Havaje i da, da vidim sve ovo. Jer ja jako mnogo volim more, jako mnogo volim plažu i toplo vrijeme. Eto, samo mi je malo krivo, to je malo više krivo što sam došao sam i što sam došao poslom, što nemam tu svoju ženu, što nemam tu svoje društvo. Bilo bi zanimljivije, ali potrudit ćemo se i da napravimo maksimum od ovoga ovdje, jer je stvarno mjesto. Malo sam umorio od puta, srednje što mi se obrivljudio, naličino nešto i sad malo šetnica. Duva neki jak vetar, pa da ne snimam puno. Ali evo kako to izgleda. Ja čas nemam nikakve obaveze. Htio sam da vidim malo kako šta izgleda, ovo su privatne kuće. Evo da nema nešto mnogo šetnje. Kad dole može da se ide, tamo ću sad. Ovo je hotel. Tu ćemo da popijemo neko piće. Inače, ja i žena moja smo gledali neku seriju, to su moja žena i ja. Smo gledali neku seriju koja je snimana u ovom hotelu, nemoj sjetim kako se zove. Ali ću vam reći. Mislio sam dron da dignem, ali nema šanse. Mnogo jak vetar. Mogu da se okupam malo. Dalje nije jasno kako ova voda mlaka ovako. Prvi dan na Havajima je gotov. Nakon što sam došao u hotel, nakon što sam se sredio, malo radio, prošetao do plaže, onda sam otišao večerao i evo, posle večera izašao, poneo moj Nikon Z6 koji nisam koristio 100 godina da sa njim napravim par fotki koje ću baciti sad, tuda negde, ako i ole neke varljaju. Evo, izašao u šetnju, kao što rekoh. Sad vraćam se nazad u hotel peške. Imao sam malo u vodu, pa sam se iskvasio, ali dobro, osušio ću se vratim u hotel, ima nekih 15 minuta pešice. Treba se naći sa ostatkom kolega tamo koji su stigli posle podne, oni su ljudi malo stariji, tako da puštio sam ih da odmore. A i meni je prijalo da vidim ovo. Sunce je zašlo pre nekih 45 minuta. Boje su i dalje nestvarne i nevjerovatne. Ovi oblaci bukvalno kada su nacrtani. I pritom temperatura je dalje nekih 20, pa ja bih rekao 6, 7, 8 stepeni. Tako da baš je nevjerovatno lepo i nevjerovatno toplo. U Los Angelesu obično uveče bude baš hladnije kako sunce zađe. Sad, da budem iskren, ja nisam bio na moru pravom, znači Jadranu, Mediteranu i bilo kom ostalom drugom moru, preko 10 godina, tako da moguće da ovako vreme i tamo čini mi se da jeste, ali meni je ovo za Pacifik nesvakidašnje.
juče nisam mnogo snimao iz razloga što sam imao baš mnogo obaveza. Kako sam ustao, posle doručka malo prošetao da vidim šta se dešava po odmaralištu, imali smo sastanke. Prvo, nisam dalje pomenuo šta radimo ovdje. Jedan od mojih partnera iz Los Angelesa organizuje festival hrane i pića ovdje u Mauiju, na Havajima, u ovom odmaralištu, hotel se zove Four Seasons, velika su korporacija, imaju hotele po celom svijetu. Moja vinarija, to je vinarija za koju ja radim, i jedan od, mislim, šest sponzora sa alkoholne strane. Uporedno sa šest alkohola, to je sa šest vinarija, dolazi i šest poznatih kuvara iz sveta koji će kreirati hranu koja će biti uparena sa jednom od tih vinarija. Znači, program traje petak, subota i nedelja, danas je petak, večeras je otvaranje te glavne gale gdje će biti poređenih, ja mislim, šest stolova sa hranom i šest stolova sa vinom, gdje će svi gosti hotela moći da se prošetaju i da probaju i degustiraju hranu i piće. Sutra večer imaju tri različite ili četiri različite vinske večere gdje jedan od tih poznatih šefova sprema hranu koja je uparana samo sa jednom vinarijom. To će biti malo ekskluzivni događaj i tu će biti malo manja grupa ljudi. Juče u toku dana su imali sastanke, setupovali smo ceo događaj, imali smo degustaciju, poznavanje međusobno. Mnogo ljudi u organizaciji, mnogo ljudi je u realizaciji ovog događaja. Tako da nije bilo nešto mnogo uzbudljivo. Ja sam snimao nešto čisto da vam pokažem kako to izgledalo. Ali jednostavno bio jedan pun sastanaka i na kraju smo uveč otvorili taj Star Lounge koji je onako, prvi gosti smo bili mi za prvo večer, a od večeras bit će otvoreno i za goste hotela i za mušterije. Tako da to je ukratko što radim na Havajima, ništa, ja ću sada popijem kafu, idem u trening, a vama ću da pokušati da izmontiram B-roll od događaja juče, ako bilo šta ima, ako nema, nastavljamo priču kroz par minuta. Večere, to je to, onako malo lagani event, malo manje posla, malo više druženja sa ljudima i građenja brenda, ali sve je to u opisu posla. Završavamo sa eventom, oko još nekih 20 minuta pola sata. Bilo je vrhunski, mislim sam pričao sa 200-300 ljudi, bilo je baš busy, ali bilo je super, zubi smo i usta crni od crnog vina, ali to je to za treći dan na Havajima. Ista meta, isto stojanje, nazad u sobi. Subota jutro, čekam doručak, pijem kafu da se okrepim. Sinoć je event trajao negde 6, pa ja mislim do 10:30, 11. I onda smo se mi, društvo koje smo došli tu da radimo iz drugih vinarija i iz drugih kompanija, skupili u dvorištu ovdje ispred. Sjedali do jedno 1:30, 2, družili se. Crkali neko vino, bio je čovjek koji radi za Kohibu.
pa smo probali neke cigare, ovaj, baš je bilo onako super, super, mnogo lepo druženje. Čekam doručak, sad pokušavam da izeditujem video koji sam snimio pre nego što sam pošao. Hoćete vjerojatno vidjeti pre ovoga. I ovaj, to je to, današnji plan, da malo prošetam, da odmorim, da malo prošetam, da odmorim, da odmorim. Večeras bi trebalo da imamo večeru na polju pod zvezdama. Ne znam koliko vidite. A da plus. Kada vidjet ćemo šta će biti. Subotnji main event, večera sa šefom Joseom Cicinom. Mislim da imamo 6 ili 7 vina večeras koje smo uparili, tj. Koje je šef upario sa svom hranom. Ostavit ću dole ispod linku, ispod videa ostavit ću link, detalje malo više o šefu, ali jako poznat u svijetu kulinarstva. Ovo nije kanal o kulinarstvu, tako da neću mnogo da davim, ali večera počinje sa čaša šampanjca i onda se prolazi na crveno vino kada budu spremna jela. Sada ću vam pokazati kako izgleda setup, kako je to postavljeno i kako je to cool napravljeno. I pokušat ću između svakog jela da snimim po neki detalj. To je to. Evo, nedelja, četvrti dan ovdje, bukvalno, više sam izgoreo, ali bukvalno ništa nisam radio danas, znači preležao sam ceo dan iz razloga što sam bio mnogo umoran. Sinoćni event je trajao nekih 6 pa do nekih 10, pola 11, opet smo se malo družili posle toga, sedali, pričali i bukvalno nisam imao snage, to smo imali neki također event od 10 do 12 i poslije toga sam bukvalno došao lega da spavam, bio sam preumoran. Ustao sam pre nekih sat i po vremena, prespavao sam bukvalno cijelo posle podne i završio video, okačio ga na YouTube i to je to što će danas sad razmišljam da se presvučem i da odem do bazena, taman spalo je sunce, pošto sam ako malo lepše izgoreo i da eto, uživam još malo da pokušam se odmorim. Sutra slobodan dan skroz, ali uveče u 10 sati imam let nazad. Kako sam to loše sebi organizovao, da iskoristim cijel dan ovdje, vraćam se u ponedjeljak večer u 10, zbog vremenske razlike, dužine leta od 6 sati, stižem kući u 7 ujutru u utorak i pravo idem na posao. Tako da utorak će biti naporan. Pa s tim shodno da iskoristim malo vreme i da napunim baterije jer me čeka malo više obaveza kroz 48 sati. Ništa, sad ću se presvučen pa da odmah čekam obavezan. Mnogo je zanimljivo kako ujutru nema vetra nigde i bude mnogo mirno, a uveče non stop vetra. All day.
Non stop uveče bude vetar. Yeah, I like it. My parents live here in Milwaukee. Voda je vjerojatno toplija nego što je temperatura napolju, tako da bežimo odavde. Ovo mjesto je prosto nestvarno i sljedeći cilj u poslovnoj karijeri je da nađem način da provodim ovdje što više vremena i da češće dolazim. Definitivno broj jedan putovanje ikada, to je poslovno putovanje ikada i definitivno najlepša destinacija ikada. Ja moram doći bar još jedno 100 puta. You like the torches? Is that what you're doing? Yeah. Awesome. Inače, po hotelu idu ove brodice i ovako učinju tradicionalno ove odeću i pale sve bakle. Se koriste uveče za osvjetljenje. Bar se zatvorio, više nemam što da pijemo, tako da sobu da se presvučemo i to je bilo to. Posljednje večer na Havajima. Za ovaj put. E, to bi ljudi bilo to što se tiče poslovnog dela putovanja. Ja sam se istuširao, zbog zemlja presukao, idem sada se nadjem sa par kolega dole na baru, da popijemo piće i da večeramo nešto i da se rastajemo. Sutra se svi vraćamo nazad za Los Angeles, odvojeno. Malo pre sam već pomenuo, ja ostajem sutra u toku dana, pokušat ću da snimim još jedan video koji će se odnositi neke druge stvari van posla, ali što se tiče poslovnog dela putovanja, to bi bilo to. Nadam se da sam uspio da vam prenesem bar delić atmosfere i delić mog iskustva. Meni je ovo, verovatno sam već par puta rekao, najlepše putovanje koje sam imao poslovno do sada i privatno jedno od najlepših mjesta koje sam ikada posjetio. Ja se vama ljudi zahvaljujem, nadam se da ste uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, subscribeujte, shareujte klip. I to je bilo to. Ako uspijem da napravim od ovoga nešto i ako dobijem od vas feedback kako očekujem, u narednom periodu ću putovati dosta više za posao i pokušat ću svaki put da napravim ovakav neki kontent. Znam da nije automobilski kontent, znam da nije nešto što ste navikli od mene, ali eto, kad već imam priliku da budem deo ovakvih nekih događaja, volio bi prvo zbog sebe da to zabeležim i drugo volio bi da mogu da podelim sa vama. Tako da molim vas, ostavite mi komentar u vaše mišljenje i recite mi da li vam se ovakav sadržaj sviđa. Ako vam se sviđa, bit će ovoga dosta u narednom periodu. Ja vas pozdravljam još jednom, hvala vam puno što me podržavate, hvala svima koji su subscribe-ovani. Ako niste, subscribe-ujte, lajkujte video, ostavite komentar i shareujte s nekim. Ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem videu. Ćao ljudi!